Dobrodošli u novogodišnje izdanje poljoprivredne emisije Farma. Sa nadom da ste u veselju i zdravlju proveli praznike za nama, mi smo vam spremili specijal u kome ćemo se prisjetiti reportaža koje su obeležile period za nama. Brojne ovčarske priče bila su tema ovog serijala godinama unazad i svaka od njih je bila po mnogo čemu specifična. Ovoga puta upoznajemo vas sa kanjiškim ovčarima, koji takođe, na prvi pogled, rade sve što i drugi. Međutim, kao što rekao smo, tek na prvi pogled. Šta njihovu poslovnu filozofiju čini specifičnom u svetu ovčarstva, saznajte u narednim minutima. Na severu naše zemlje, u Kanjiži, porodica Takač već pune 4 decenije svakog dana ima istu rutinu, brigu o svom stadu ovaca. Deda našeg protagoniste i domaćina, gospodina Jožefa, pre skoro pola veka rešio je da uplovi u ovčarske vode. Sa 10 ovaca u svakodnevnim dnevnim obavezama pratio ga je unuk, koji je kada je dovoljno stasao i sam doneo odluku da ne digne ruke od porodične farme. Sa ženom smo dobili za poklon, kad smo se venčali, dobili smo jedno jagnje u poklon. Pa smo ostavili, pa i kupili još i tako polako godinama i eto, došli smo do sada kako sad stoji. A današnje stado porodice Takač broji oko 400 ovaca. Međutim, kako se priča zahuktavala, okolnosti su se menjale, te su ovčari sa severa bili prinuđeni da promene decenijsku praksu. Mi smo imali pre one mađarski merime. Ali kako su sad ove naše subvencije zbog subvencije, prešli smo na Wiltembergove, jer na one mađarske merime nema, ne daju subvencije. Prema rečima gospodina Jožefa, izbor koji su načinili bio je pravi, jer se Wiltemberg rasa pokazala ne samo kao izuzetno otporna, prilagodljiva i zdrava, već i kao mlečna, što je za njihovu poslovnu priču bilo od izuzetnog značaja. I dok većina njihovih kolega ni ne pomišlja da se upusti u mužu, Takačevi imaju jasnu računicu vodilju. Sad smo prodavali jagance za 250 dinara. Jedno jagnje od 30 kila, to koliko 7.500. Šta je to za godin dana ako jedno ovce dajete jedno jagnje? To nije ništa. Ali ovako još 2 jagnje izmuzimo od ovaca. Iako je muža omogućila da se konstantno nešto sliva u kućnu kasu i praksa je koju ova kanjiška porodica ne bi ni za šta promenila, priznaju da ima izazova. To je jako velik posao. I to samo može onaj ko se izdrži do kraja, tu nema, tu mora biti odlučen da to radim i ne može danas raditi, sutra ne raditi. To muziti nije da danas pomuzim pa tek za nedelju dana, to moraš i ujutro i uveče i to svaki dan. Jedno 4 meseca muziš, onda mora da se odmori ovca. A mi tako smo tempirali, znaš da uvijek imamo šta da muzimo, znate? Mi tako puštamo ovane na ovce i sad smo tu, baš u subotu smo prodavali jagance i tek smo u nedelju, ujutro smo počeli da muzimo. Ovo, na primjer, ako daje prosečno pola litra mlijeko, to je jako dobro. Krava i koza to puno više daje. Ovde treba, vidiš, za 10 litara moraš 20 komada to pomuziš. A mi to sad, to nije tu 60 komada, to nije ništa, nego na proljeće kad prodamo jagance, mi oko 300 komada muzimo. To treba znati i voleti. Ako ne voliš, nemoj ni početi to raditi. Na svu sreću, gospodin Jožef ljubav i znanje imao je na koga da prenese. Sin, takođe Jožef, desna je ruka i svakodnevno učestvuje u farmskim poslovima. Počinjemo na muzenje ujutro u 6 sati i kad izmuzimo, posle idemo na drugi stvar, baš sad beramo kukuruz i svaki dan ima nešto, ali moramo da raditi. Uveče opet muzimo i idemo kući. A kada momci obave svoj deo dnevnih zadataka, na scenu stupaju vredne dame iz domaćinstva. Ja i baka radimo ovčije kiselo mleko. Jako puno pravimo stvarno, ima kad svaki dan pravimo imalo. Oko 120 litra mleko pravimo uvek.
I nema dosta. Uvek je to je nama loš da nema dosta mleko, da pravimo ovčije kiselo mleko. Mogla bi da pravimo non stop, da uvek da bude jako puno. Sve ode ovde u Kanjižu u pijacu, u Pariću u pijacu i u Suboticu na dve pijaca nosimo ovčije kiselo mleko. S obzirom da je potražnja za ovčijim proizvodima, ogromna prostora za dalji razvoj ima. I u narednim godinama članovi ovog kanjiškog domaćinstva odlučit će da li će povećati stado i proizvodnju. Ali ono što je sigurno je da su dokazali da se od prerade može dobro živeti i da se sa timskim radom postižu zavidni rezultati. Nadamo se da će ova priča motivisati i druge da slede njihov primer. Poslednjih godina kozarstvo sve više dobija na popularnosti među srpskim poljoprivrednicima, a sve to zbog solidne zarade. Ipak ono što je možda i bitnije je da su upravo ovi stočari i najotvoreniji za usvajanje modernih tehnologija u uzgoju stoke, te nije neobično što u domaćim štalama strane rase poput alpine ili sanske koze drže primat. Ipak koliko je to možda isplativije za uzgajivače? To je lošije za naše autohtone rase koje su dovedene na rub egzistencije. Zato je priča porodice Lilić iz Jasenice kod Negotina potpuno neuobičajena. Naime, oni su jedni od retkih stočara koji se ne odriču domaćeg nasleđa, čuvaju tradiciju i uzgajaju srpsku belu rasu koza. Srpska bela koza nastala je spontanim ukrštanjem balkanske koze i jarčeva sanske rase. Ovi melezi davali su mnogo bolje rezultate u litraži mleka i pri jaginju. Vremenom se usavršavala genetika, te je ova koza pre više decenija postala izbor domaćih stočara. Glava joj je srednje izdužena, uglavnom su bez rogova, mada se mogu naći i sa rogovima. Vrat im je tanak i dug, a trup izdužen i uzak. Naravno, kao što ime kaže, snežno bele boje su i imaju dobru plodnost, a i kvalitet mleka je viši u odnosu na ove moderne rase. Dragoslav i Mira Lilić penzionerske dane želeli su da provode daleko od gužve. U ambijentu koji ih hrani pozitivnom energijom, našli su ga u dubokom hladu na imanju u Jasenici i zajedno su stvorili jedno od poslednjih uporišta ove domaće autohtone rase koza. Kad radimo već nešto, onda da imamo i neku pravu rasu, onda smo preko naše matične službe u Zaječaru uspeli da omatičimo ovo stado naše uz stalnu kupovinu drugih grla, a pogotovo muških primjeraka. I onda smo došli do ove posebne vrste koza. U Srbiji je ostalo tek oko 100 primjeraka srpske koze. Lilići imaju 30-ak, ostalo je na dve farme u Gornjem Milanovcu i Podno Avale. Kao inženjer elektroprivrede, Dragoslav je proveo ceo radni vek, ali uvidevši koliko je njegovoj ženi i njemu pozitivnih stvari doneo sam kontakt sa životinjama, jedino žali što se ranije nije upustio u ovu avanturu. I baš taj podatak da uzgaja rasu koju gotovo da niko nema, čini celu priču još specifičnijom. Nego ona je od davnina na našem području. U posljednje vreme je došlo do raznih ukrštavanja kod mnogih domaćinstava. Ovde, kao što kod nas vidite, potpuno su bele sve, jarići svi beli, bez i jednog šarenila, što je upravo odalo tu pravu rasu. Od ove vrste koza jedino je sir koji nema taj specifični ukus i mleko koje ne možete da ocenite od čega je. Kod ovih koza je potrebno negde prosečno oko 9 litara mleka za 1 kg sira.
kada je naša ekipa stigla u ovaj kutak porodice Lilić. Dragoslava smo zatekli u Muži, dok nas je ljubazna domaćica Mira odvela prvo da vidimo njihovo obdanište. Umiljati podmladak koji nam je odmah skočio u zagrlje. Jednostavno, sa vrata se vidi da je ljubav ono što pokreće ovu farmu. Zato što su one mnogo umiljate, one su mnogo karakterne, razumne, prisne, ne znam, voli čoveka i njih moraš da voliš. Dva puta dnevno muzemo, od prilike ide od 50 do 80 litra mleka na jedan dan. Ako mi sada ne pustimo na ispašu njih danas, nego im damo jednostavno suvu hranu, one će imati manje mleka. A kad idu svakodnevno pa na ispašu, one daju maksimalno mleka. A kad Dragoslav završi svoj deo sa mužom, na scenu stupa Mira. Pa tamo lepo donesem mleko. Prvo mora svi sudovi da se operu, svako jutro, svako večer, svako podne. Svaki novi moment mora da se operu ruke, mora da se opere sve. Onda se procedi mleko, podlije se, odstoji to koliko treba, stavi se u cedilo, opet stoji koliko treba da se odcedi. Onda se seče, soli i ostavlja na vrenje. Kad sazri, ide dalje. Ono što hrabri Liliće i podstiče ih na verovanje da bi ova rasa mogla ponovo da zauzme mesto koje joj i pripada, je odluka države da od ove godine uzgajivači starih rasa dobijaju i dodatnu subvenciju. A sve ukupno bi našim domaćinima pripadalo 11.000 po grlu. A ženkice koje imamo obeležene, one to ima svaka svoje prezime, ime i matični broj, znaju se ko je otac, ko je majka, koja su zavedene kod Ministarstva poljoprivrede i budući vlasnici, oni će odmah dobiti omantičeni primerak koji će moći da za taj primerak subvencije dobiju tek kada se prvi put ojari tako. I to traje do 10 godina starosti i za 10 godina izlazi iz omatičavanja. Ona može još da traje i da služi, ali propozicije su takve. Za kvalitetan priplodni materijal uvek može da se svrati u Jasenicu. Međutim, ono što je još bitnije je da će vas Lilići dočekati kao najmilije, te da će vam period proveden sa njima ostati u lepom sećanju. Bar znamo da je našoj ekipi tako bilo. Mi smo došli u penziju, mi smo došli na odmor, nama je to sad rekreacija, jer u gradu nije dobro za nas. Ovako nemate vremena da razmišljate gluposti, imate određeno idemo tamo, idemo to, idemo to. Ceo dan si u pokretu i u život. Ovo je život. Narednom reportažom selimo se na istok Srbije, u epicentar južnoslovenske mitologije, u kraj koji je nekada presecao strateški važan rimski put, a gde danas jedna hrabra i vredna dama uživa u svojoj poslovnoj i životnoj avanturi. Zato ostanite sa nama i pogledajte njenu priču. Na preko 700 metara nadmorske visine, u blizini vertikalnih litica Malog i Velikog Štrpca i iznad najužeg dela Dunava u Evropi, smešteno je selo Miroč sa nešto manje od 400 meštana. Pitome padine prepune mirisnog lekovitog bilja koje grle ovo naselje prosto su predodređene za bavljenje stočarstvom. A glavna junakinja naše priče, gospođa Ljubinka, potomak prvih doseljenika u ovo ušuškano seoce na istoku zemlje, poštujući prirodne preduslove, pronašla je u mlečnom govedarstvu siguran izvor egzistencije i, što je još važnije, neizmerne sreće. Mislim da tu treba svakodnevno da se radi i svakodnevno da se zaradi.
S obzirom da imam dva studenta, meni tako i treba da svakodnevno zarađujem. Jeste to vrlo težak i zahtevan posao, pošto tu nema subota i nedelja, nema praznik, znači 365 radnih dana. A pošto su one, kao što vidite, jako druželjubive, zato sam se i opredelila za njih. Ja imam trenutno 17 mojih devojaka, odnosno ljubimica, i one su veoma pitome, mirne, svaka ima svoje ime. Dobijaju imena po prazniku na kome se rode. 90% krava je rođena na nekom verskom prazniku. Kada je naša ekipa zapravo u popodnevnim časovima stigla u selo Miroč, ova vredna dama rekla nam je da sledi avantura. Tačnije, potraga za njenim enzimicama, jer ni ona ne zna gde ih tokom dana put odvede. Stali smo na dobru stratešku poziciju, a gospođa Ljubinka je pažljivo oslušnula i zvuk zvonceta negde u daljini bio je dovoljan da dron naše produkcije pošalje na 900 metara od mesta gde smo se nalazili. I bila je u pravu. Odmah smo ih uočili, sve na okupu. Ja ih ujutru izmuzem i onda pustim ih na 100 hektara površine. Na ovoj površini one imaju tri izvora sa vodom. To je za njih jako zdravo, sunce, vetar, kiša, sve je to za njih dobro. I posebno je dobro poznato da je Miroč pun lekovitog bilja. Znači, one su tu i one su zdrave. Meni je sama proizvodnja isplativija i jeftinija. One imaju pašu i imaju stočno brašno, normalno uz dodatak soli i malo sojine sačme. To je ono što one dobijaju, a u zimskom periodu je to seno koje spremamo u toku leta i lucerka. Količina mleka je prosečno 20 do 25 litara. Sve zavisi i od rase, zato što je ovo dobijano od domaće šareno pa oplemenjivano kasnije, pa smo dobili ove lepe simentalke mazulje. I one se same vrate negde popodne oko 19:30, same dođu. Imam jednu vodilju, ona se zove Ana, obično tapšem tako i zovem je po imenu Ana i ona se sama javi, rikne i onda krenu sve za njom. I onda ponovo muža, znači dvokratna muža, i sutra dan isto i tako svaki dan. S obzirom da ljubimice naše sagovornice pasu lekovito bilje, u ovoj vazdušnoj banji mleko koje daju toliko je bogatog ukusa da se smatra eliksirom zdravlja. Zato ne čudi što je miročki sir koji nastaje od njega nadaleko poznat i sve traženiji proizvod. To je bareni sir, on se stavlja u vrelu surutku posle spremanja, kad se izvuče iz kalupa stavlja se u vrelu surutku i to je to barenje ili prokuvavanje kako neko zove. I on je specifičan po tome što se griluje i ne topi se. Znači može na roštilj i ne topi se, znači ostaje kriška onako kako je i stavite. Koliko je ova dama istinski posvećena i ništa ne prepušta slučaju, svedoči i činjenica da je u srednjim godinama rešila da se usavršava i završi i veterinarsku školu. Od kada je dobila diplomu, ne zavisi od znanja i volje drugih. Ukoliko, kako kaže, njenim devojčicama nešto zafali, ona je tu. A kada njoj treba pomoć, takođe ima na koga da se osloni. Najbitniji životni i poslovni oslonac Ljubinke su njeni sinovi, koji zbog majčinog narušenog zdravlja najteži deo dnevnih zadataka redovno obavljaju. Sve što umem da radim, što se ovog posla tiče, sve sam to prenela na njih. I jedan i drugi umeju i sir da spreme i da pokose i da nahrane stoku i da pomuzu, sve umeju. Znači, ovaj mlađi je i inače upisao veterinu, tako da verujem da ću imati naslednike. Naoružana pozitivnom energijom i okružena pravim ljudima, naša domaćica Ljubinka kuje priznaje nam još ambicioznije planove o povećanju broja grla i izgradnji mini sirane. Sigurni smo da će u tome uspeti, jer njenom vedrom duhu i požrtvovanosti teško šta može da stane na put. Zato ćemo i mi ovu toplu priču sa istoka naše zemlje dugo pamtiti i prepričavati. Živinarstvo u Srbiji se prilagođava novim standardima.
Uskoro će svi farmeri koji drže koke nosilje morati da imaju nove kaveze saglasno standardima o dobrobiti životinja, ali i da obeležavaju jaja prema novom pravilniku. U Belotiću, selu nadomak Osečine, jedno domaćinstvo koke drži onako kako su i njihovi stari. Slobodno, u ograđenom kupinjaku, a na raspolaganju imaju i jedan objekat gde ležu jaja i sklanjaju se od nevremena ili velike vrućine. Porodici Nikolić ove godine maline su drastično podbacile, ali se zato uzdaju kupine čija će berba početi u drugoj polovini jula. Kupinjakom međutim dominiraju koke koje se bežeći od naših kamera sklanjaju u hlad od jakog sunca. Potpuno su slobodne, kreću se koliko hoće, kljuckaju šta nađu, a domaćini im dodaju samo vodu i u određeno vreme nešto prihrane. Došlo na ideju što nekako malina sad i kupina ne idu baš nešto najbolje. Imamo oko 5 hektara maline i kupine. Ali od toga nešto ne može baš da neke zarade ostane. I onda smo došli do ideju da, jer pošto možemo da prodajemo ova domaća jaja prava organska jaja. Ovo nema ništa ni koncentrata trunke. Ovo je samo pšenica i žito i zob i tako semelje i to se daje. Pa smo došli do toga da imamo malo dodatno nešto još, pošto smo imali krave, tamo u štali smo imali krave. Pa smo njih prodali i onda smo tu štalu renovirali da, za koke i tako da smo na to došli. Zbog toga da malo dodatno nešto imamo još. Ljudima znači svaki dinar, a ruku na srce, za ovaj način držanja koka potreban im je jedino prostor, ostali troškovi su svedeni na minimum ili uopšte ne postoje. Da bi sve funkcionisalo, potrebna je samo povremena kontrola i obilazak kupinjaka. Ovo je ograđeno oko 2 hektara kupine ovde i one se zaklone malo, ako nekad jastreb naleti, znaš, one zaklon imaju po ovoj kupini i tako da one same... Šeta ujutru nahranimo i one same tu čeprkaju, tu sve hrane se i tako. To je to. Proizvodnja nije sertifikovana, pa je zato ne možemo označiti kao organsku, ali iz svega viđenog prirodnije ne može da bude. Koke u obližnjem objektu, koji je uređen za njih i njihove sklonosti ka penjanju, legu jaja. Ako ne idu kao konzumna, na jaja se nasađuje koka koja leži na njima dok se ne izlegu pilići. Tako je i ceo proces reprodukcije potpuno prirodan. One se razlegu, koke, ko što je prije što je bilo. Jeste, razlegu se i onda mi poturimo jaja i one legu 21 dan, izlegu se male pile. Jer smo mi te ove gore što ste videli, ove bele, to smo mi sve proizveli ispod počki. Nismo mi inkubator, ništa, ne, sve je to prirodno. Nalegnemo i onda oni izađu i onda ih odvojimo malo od počke da bi malo prehranili bolje i onda posle pustimo zajedno sa kokošima i one pasu isto i tako čeprkaju i to. Priroda je učinila svoje, pa se još nije desilo da je neka koka snela jaje u kupinjaku. Kada dođe vreme, idu u ovu kućicu, nađu mesto i onda snesu jaje. Sve one odu tamo u štalu da snesu, damo Dejbor. I onda jeste videli gore da one imaju da leže gore, to je muž mi sve isprekrivo gore. Da, one vole da, znaš kako, one vole ove domaće kokoške da se penju na prečage. Znaš, i da leže gore. Neću one da leže ovako dol po podu. One leže sve na visini. I onda smo mi to, on je ispregrađivo gore i to namestio njima i one onda uveče se penju. Čim hoće jedno, možda oko 6-7 sati, one odoše sve pravo u gori i leže. I u živinarstvu i u drugim delatnostima Nikolići sve obavljaju sami. Nisu svi tu, ni od dece, ni od unučadi. Pa kada se bere malina ili kupina, treba još ruku. Ja i suprug i sina imam samo. Mislim u ovčanama, dobro, njegova su deca otišla na školovanje. A nas troje smo to i eto tu kupinu, plaćamo i te radnu snagu. Samo nema radne snage, nešto ne možda se nađe, a i ono što se nađe nije baš nešto kvalitetno. Ne mogu da, ne znam, ne može nešto da se, ni da se odradi baš tako kako bi trebalo. Upravo u ovom periodu treba će pomoći jer je kupina dobro ponela, pa će imati šta da se bere. Kupina je rodila dobro, da li verovatno i zbog ovi što džubre koke i to, znači to, one čeprkaju tu, nema trave, nema ništa i to, jeste.
ali sad zavisi samo da ceni kako će i to. Evo već je počelo da crveni da zaružuje ova kupina. E sad ovaj, za jedno 15 dana i malina će i ona proći načisto i onda će početi kupina. Imamo i polke maline, ove jesenji. Imamo nje jedno oko hektar i pol tako. Jeste, i ona je dobra, ona je dole, niži. Jeste, i tako. E to je to. Samo ovo smo, eto kažem ti, uradili samo da imamo dodatno još te ta jaja, da imamo, jer ne može od kupine i od maline da se... Mislim, može ono da se živi, ali nije to veliki se obaveze, veliki radovi, ali nemaš neke zarade. Potez na koji su se odlučili Nikolići pokazao se kao ispravan, jer sa kokama se ipak lakše živi. Ljudi se sa druge strane, osim za jaja, interesuju i za koke, a i one zbog slobodnog načina držanja imaju posebnu vrednost. I tako, nekada ništa, a nekada nešto, manje ili više, zavisi od godine, kane od maline i kupina, a onda se pridodaju prihodi od živine i može da se ide dalje. Još kada bi se neko unuče vratilo da produži ovu porodičnu tradiciju, čini se da bi našim domaćinima bilo puno srce. Najveća očekivanja imamo od najbolje parcele. Zato sam učinio sve što je u mojoj moći da ostvarim visoki prinos i izabrao KVS Capitolis, Confites, KVS Smaragd i KVS Kašmir hibride nove generacije koji su pažljivo probrani za najbolje rezultate u intenzivnoj proizvodnji. KVS. Sejemo budućnost 1856. KVS Lukas, kasni hibrid. Hibrid KVS Lukas je još jedan hibrid potekao iz Srbije, odnosno selekcionog programa kompanije KVS u našoj zemlji. Ovo je hibrid dvostruke namene, kako za zrno, tako i za silažu. U intenzivnim uslovima proizvodnje daje visoke prinose zrna i silaže. Biljka je visoka, lepog i moćnog izgleda, tolerantna na poleganje, također i visoke tolerantnosti na fusarium stable i klipa. Izraren stay green omogućava duže nalivanje zrna kao i fleksibilniji period za skidanje i pripremu silaža. Klip je potpuno završen sa 20 redova zrna, što osim visokih prinosa zrna omogućava i značajan udeo klipa u silaži i visoku hranjivu vrednost silaže. Syngenta, pouzdan partner. Uvek uz vas, vaša Syngenta. Hibridi suncokreta kompanije Syngenta promenili su perspektive gajanja najznačajnije uljarice na našim njivama. Iako ratari neki odrekli bi već klasičnih hibrida smatraju nezamenljivim u svojoj proizvodnji, u ovoj kompaniji ističu da nova generacija genetike nosi još viši proizvodni potencijal. To se pre svega odnosi na hibride iz grupe Express tehnologije koji se mogu tretirati herbicidima na bazi tribenuron metila. Vrhunski izbor za stresne uslove je hibrid Subaro. Dobro podnosi visoke temperature i sušu, a pogodan je kako za intenzivne, tako i za ekstenzivne uslove gajanja. Pored njega, selekcioneri Syngente kreirali su i hibrid Sumiko. Osim izvanrednog sadržaja ulja u semenu, odlikuje se tolerantnošću na poleganje i poznate rase plamenjače. Odlično reaguje na tretman sa Amistarom Extra. I ove godine su se Syngentini hibridi Sumiko i Subaru pokazali kao superiorni na terenu u odnosu na druge hibride, što se tiče sulfo hibrida. Prinosi se kreću iznad 4 tone, što je zadovoljavajuće, proizvođači su zadovoljni. Šta je razlika što se tiče Sumika Subara kao sulfo hibrida? Razlika je u odnosu na druge hibride bolja ispunjenost glave, znači što se tiče nalivenosti zrna i bolji kvalitet zrna, i zbog toga proizvođači ih rado gaje. Opredelio sam se za Sumiko
celokupno 10 hektara što imamo pod sumiko. Znači, prošle godine sam imao dobar prinos. Dobar je, jak mislim, glavica mu je skoro cela puna. Sve u svemu dobar, sviđa mi se. Što se tiče sumika i subara, znači nešto duže vegetacije je subaro, dok je sumiko nešto kraće vegetacije i podneće vam, znači automatski zašto je kraće vegetacije, podneće vam nešto lošije uslove u proizvodnji, dok subaro traži nešto intenzivnije uslove proizvodnje. Od kada je vlada Srbije preko kabineta ministra bez portfelja zaduženog za regionalni razvoj, gospodina Krkobabića, pokrenula projekat 500 zadruga u 500 sela, osmeh se vratio na lica mnogih poljoprivrednika širom Srbije. Talas podrške nije zaobišao ni čačanski kraj. Zahvaljujući sredstvima iz državne kase, u 14 gazdinstava stigle su prinove iz Bavarske i stočarstvo se polako podiže na lestvicu više. Stočarstvo u Čačanskom kraju bila jedna od najozbiljnijih poljoprivrednih grana u drugoj polovini prošlog veka. Gotovo da nije bilo seoskog domaćinstva bez 2-3 muzne krave, a broj farmi za tov iz godine u godinu je rastao. A onda, tokom nesrećnih 90-ih, sve je počelo da se urušava. Broj grla je opadao, stavljani su katanci na objekte, a mnogi su potražili izvor egzistencije na drugim mestima. Mnogi, ali ne svi. Nekoliko entuzijasta, najistranijih stočara nastavilo da se bavi ozbiljno govedarstvom i od skoro donelo i novu poslovnu energiju u Moravički okrug. Baš ti ljudi su odlučili se da organizuju jednu stočarsku zadrugu, specijalizanu zadrugu, i to su ljudi koji su baš bili ti tovljači koji sada imaju od 50 do 100 grla u svom vlasništvu. Udružili su se i 2017. osnovali stočarsku zadrugu Stočar 2017. Sa 10 osnivača zadrugara i 30 kooperanata vrlo brzo uspostavljena je ozbiljna mreža u kojoj se većina bavi mlečnim govedarstvom, a njihove napore i želje prepoznala je i država. Iz kabineta ministra Krkobabića krajem prošle godine stigle su odlične vesti i zadrugarska priča počela je da se zahuhtava. Mi smo konkurisali za projekat nabavku steonih junica. Dobili smo sredstvo u iznosu od 7,5 miliona i nabavili smo, znači uvezli smo priplodne junice da budu izuzetno visoko kvalitetne steone junice od firme Bayer Genetik iz Nemačke, tako da su one stigle u Srbiju 22. jula ove godine. Nakon mesec dana u karantinu, 29 visokokvalitetnih grla pristiglih iz Nemačke podeljeno je kooperantima uzornim domaćinima, a jedan od njih je gospodin Dragan Branković iz Žalčana. Imali smo naših 10 krava i u nekoj priči sa ovom zadrugom Stočar smo došli do nekih junica ove iz Nemačke. Bili smo zainteresovani i uzeli smo 4 junice. Od njih 4, 3 su se otelile. Imaju dva muška i jedno žensko tele i što se tiče ovoga telenja sve je prošlo kako treba. Ugovorna obaveza kooperanata je da u roku od 5 godina vrati, znači 4 teleta da bi se taj, znači, posao zavrte u okviru zadruge. Značajno što nismo davali žive pare da kupi, jer ne može takvim potencijalnom junicu ne možete kupiti bez neke 2.500 evra. Znači, sad izdvojiti, baš smo ovih dana sekli silaže, bilo je tu troškova dosta. Dobro nam je došlo. Znači, mi imamo, eto ti, za 5 godina ćemo polako vraćati to od teladi, ti ne moramo od njih, možemo i od drugih krava i tako. Zadruga ne planira da stane sa ovim projektom, znači ićemo na što više podizanje. Ako budemo imali, znači, resursa još da uvezemo tih junica, pošto je bilo interesovanje veliko, da bi eto na neki način pomogli i oživeli to, pogotovo to, znači vrlo je važno mlečno govedarstvo, te da se što više krava ostavi u domaćinstvima. Pored finansijske podrške i olakšice, farmeri pozdravljaju ovu meru jer su nova grla iz Bavarske u njihovim štalama poboljšala i genetiku. Iako je ovaj ozbiljan projekat uspešno završen, nema vremena za opuštanje, kaže nam gospodin Đurović. Već se radi na narednom koraku, izuzetno bitnoj karici u proizvodnom lancu koji bi trebalo da grad na Moravi ponovo učini stočarskim centrom. Nas nekoliko zadruga smo došli na ideju da pravimo jednu složenu zadrugu u ovoj regiji,
prijavili su se ljudi iz Milanovca, iz Tutina, tako da je naše razmišljanje, već smo neke pregovore da bi gradili jednu savremenu klanicu koja može da izvoz ima i prema turskim zemljama i prema Evropi. Dobri rezultati motivisali su ovdašnje zadrugare da nastave da rade sa istim elanom i nadaju se da će novi projekti dodatno ojačati njihovu zajedničku poslovnu priču i vratiti stočarsku proizvodnju u čačanskom kraju na staze stare slave. Sa julskim vrućinama počela je nešto zakasnela berba malina u zapadnoj Srbiji. Zbog lošeg vremena tokom proleća rod je manji, a i kvalitet plodova nije na očekivanom nivou, dok se otkupna cena kreće oko 145 dinara za kilogram. I dok se većina malinara znoji, što zbog berbe, a što zbog cene, jedan privrednik iz Požege je pronašao način da se ovom proizvodnjom bavi na daleko komforniji način i da svoju malinu prodaje skuplje. Đorđe Stevanović, poznati požeški privrednik, već više od jedne decenije pokušava da poljoprivrednicima iz ovog kraja ukaže na mogućnost da malinu proizvode na malim površinama i da sa tog nevelikog prostora uberu više plodova i prodaju ih po većoj ceni. Reč je o konzumnoj malini koja se proizvodi u plastenicima. Ovo je nešto što daje siguran prinos od 30 tona po hektaru ako se dobro radi i bolje je da imamo manje površine, da obrađujemo manje površine na ovakav način, da imamo bezbedno ispravan plod koji je daleko bolji i kvalitetniji za ishranu ljudi na zemaljskoj kugli, bilo da se radi o svežoj malini ili o zamrznutoj malini, a zaštitimo se od elementarnih nepogoda i od kiše, previsoke vlage u zemlji, visokog nivoa podzemnih voda koji više suši malinu nego što suši suša, jer kad osuši visok nivo podzemne vode nema više malinjaka i to je veliki problem kod nas, pogotovo zemljišta koja se ne obrađuju na pravi način. Ovo daje siguran prinos, dugoročno daje siguran prinos. Tragajući po svetu za novim tehnologijama u proizvodnji maline, gospodin Stevanović je u Španiji video plastenike sa ovim voćem iz kojih svakodnevno na evropsko tržište stižu sveži mirisni plodovi. Tu recepturu primenjuje i na svom imanju u selu Visibabe nedaleko od Požege, ali na još nekoliko plantaža u Srbiji, te trenutno konzumnu malinu proizvodi na više od 1 hektara pod plastenicima. Mi proizvodimo Heritage, probali smo da radimo ogledno Himbo Top i Tula Magic. Heritage je sorta koja odlično stoji i odlična je za svežu upotrebu. Ima manu što je sitnija, ali ima dobar odnos šećera i kiseline i ima odličan ukus. Sada neko ko se bavi svežom malinom treba da proba da obezbedi kvanzu i da proizvodi kvanzu koja je holandska sorta, koja je klupska sorta i kogod može da obezbedi, treba da obezbedi jer će to biti perspektiva za naredni period i moći će prodavati velikim multinacionalnim kompanijama tu malinu. S obzirom da prosečna proizvodnja malina po hektaru u Srbiji posljednje godine iznosi svega 7,5 tona, a da iz plastenika u Visibabama izađe 4 puta više voća, već tu ekonomska matematika ide u korist ove nove tehnologije. Stoga se i sav uloženi novac u plastenike i ostalu agrotehniku vraća u vrlo razumnom roku. Jedan ar ako dodaju i svog rada i svog angažovanja, i ako sami u sobstvenoj režiji urade i obezbede sadni materijal, sa sve košta najmanje 1000 eura po jednom aru. Ali u narednih 15 i 20 godina kako radi, on pogledajte ovdje šta ima da održava. Nema da održava toliko koliko ima u klasičnom plasteniku, tako da se ovo na period dugoročni je zasad, na taj period ova cena ima odlične rezultate, pogotovo ima odlične rezultate zbog toga što sve radite onog dana kad ste planirali, onog dana kad je došla malina do ruke, vi je berete, onog dana što ste planirali unutra da uradite, to uradite, što na otvorenom ne može i to dugoročno daje efekat u novcu, a nema kratkoročnog efekta u novcu, nije ovo kriminal, nije ovo nešto gdje se na lak način brzo zarađuje novac.
I naša ekipa koja se tokom snimanja kuvala u malinjacima oko Arilja i Požege ovde je mogla da odahne jer je u plastenicima sa zasenom temperatura vazduha bila bar za 5 stepeni niža, što svakako prija i biljkama, ali i radnicima. Zaštićene od vremenskih ekstrema, maline u Visibabi stoga manje podležu bolestima, te su izdaci gospodina Stevanovića za hemijske preparate daleko manji. Mi ovde, ako zaštitimo dobro u jesen i u proleće malinu, zaštita je minimalna. Znači, ovde nema buđi, da moramo da štitimo svičom i drugim preparatima. Znači, zaštita je takva da, na primjer, ako ima dozvoljeno ostaci pesticida i teških metala na stotu, mi imamo u plodovima na hiljaditu. Ovaj moderan način proizvodnje malina koji se tek stidljivo širi po Srbiji kao poželjnu praksu prepoznalo i Ministarstvo poljoprivrede, te plastenička proizvodnja ovog voća uvršćena i u sistem subvencija. Ovo ima podsticaj, bilo je prvo 40%, sad je 50%, za neke opštine 60%, ali Ministarstvo poljoprivrede treba da odredi jedan tim ljudi koji će da obiđe prvo te ljude, a ne da se daje novac, ja mislim da preko 60% ili 70% novca koji je dat za ovakve stvari subvencionisan nije dao pravi efekat zato što nisu dobro izabrani ljudi koji treba da dobiju subvenciju. Treba dobije subvenciju neko ko je školovan, neko ko je obrazovan, neko ko može da dokaže da ima želju, mogućnost da to održava, da radi i da hoće dugoročno tim poslom da se bavi, da bi se to širilo i da bi napravili jednu kritičnu masu proizvođača koji mogu biti i ponuditi malinu koju proizvode na svetskom tržištu i dobiti daleko bolje prinose od sveže maline novih sorti nego što mogu ove za zamrzavanje. Na kraju treba reći i to da se sorte malina koje gaji ovaj preduzetnik iz Visibaba beru od maja pa sve do novembarskih mrazeva, te ta produžena berba omogućava prihode domaćinstvu veći deo godine. Kao veliki proizvođač, gospodin Stevanović lako dolazi i do kupaca, te i u maju, kada niko nema ovo voće, prodavao svežu malinu Delezu za 700 dinara po kilogramu, a trenutno mu hladnjače nude 240 dinara za Heritage, iako stiže i malina sa otvorenog polja. Na koje sve načine bi srpsko selo moglo da se osnaži, sve se glasnije polemiše. Neki predlozi u praksi su se pokazali kao uspešni, drugi pak nisu. Protagonista naše priče sa istoka zemlje, jedan je od onih koji kaže da ima pravi recept za najveću boljku ruralne Srbije. Zato mu mi posvećujemo naredne minute emisije Farma. Zelene pitome i osunčane livade u okolini Negotina kriju zapravo jednu gorku istinu, da je sve manje ljudi koji bi mogli da ih obrađuju. Mnogi mladi Negotinci odavno su počeli da pakuju kofere i kupuju kartu u jednom smeru, od istočne Srbije do zapadne Evrope. Ni naš domaćin iz Jabukovca, otac dvoje male dece, Goran Gojcić, priznaje nam nije odoleo zapadnoj groznici, ali je na svu sreću to bilo kratkog daha. Zov zavičaja bio je jači, a onda je počeo da razmišlja na kom temelju bi mogao da gradi novu poslovnu priču u rodnom kraju. I izbor je pao na uzgoj lekovitog bilja. Prva biljka za koju smo se odlučili bio je matičnjak, zato što je ta biljka nama bila nekako najpoznatija. Onda je nikla druga naša plantaža, to je lavanda. Posle lavande smilje, to je ta naša stara autotona sorta koja je pod zaštitom Republike Srbije. To je Helichrysum arenarium. Mi smo u stvari prva plantaža u istočnoj Srbiji tog smilja. Hteli smo smilje kako bi radili nešto da doprinesemo našem kraju. Primer, to što je iz prirode nestalo, da mi to vratimo. Smilje, kad smo ga prvi put sadili, to jest kad je procvetao, moja baba ga je prepoznala i rekla je i ovo cveće ja znam, to smo mi nekad kao devojke brale, ali odavno ga više nema. I tu smo hteli, pošto je to nekako naše, hteli smo po tome da budemo prepoznatljivi. Miran život u zdravoj sredini najveća je nagrada koju je njegova porodica mogla da dobije, kaže nam naš domaćin. A s vremenom su zajedno i polako savladavali sve veštine potrebne da se plantaže održe u dobrom stanju. Lekovito bilje kao svaka druga ratarska kultura zahteva malo posta, ali sad ne ni preteranog.
evo, počnemo samo od prolećnih radova. Oranje, taniranje, pripremu zemljišta, sađenje. Kod lekovitog bilja to nije slučaj. To se radi samo jedno. Primjer, ova parcela sad na kojoj se nalazimo, ona će da traje negde 15 do 20 godina. Ostaje znači samo međuredno kultiviranje i okopavanje. Nema prskanja zato što radimo organsku proizvodnju, tako da samo motika, Sagnis moticus. Plemenitu ideju duhovitog Gorana da se vrati stari sjaj proizvodnji koja je nekada dominirala ovim krajem i revitalizuje selo i poboljša život meštana, podržali su i drugi entuzijasti iz okoline Negotina i osnovana je zemljoradnička zadruga. Zemljoradnička zadruga Primula Veris Jabukovac trenutno ima 20 kooperanata. Imamo od kooperanata koji gaje šipurak, matičnjak, lavandu i smilj. Mi gledamo da našim kooperantima omogućimo sadnju, garantujemo otkup biljaka i da svaka kuća bude mini fabrika za sebe. Napore i vizije proizvođača lekovitog bilja sa istoka zemlje prepoznala je i država. Bespovratna sredstva nedavno su stigla u Jabukovac i omogućila ovoj priči da se dalje razvija. Učestvovali smo u konkursu 500 zadruga u 500 sela, gde je naš konkurs bio nagrađen sa 7.306.000 dinara. Ta novčana sredstva smo iskoristili u opremljivanju prostorija za preradu lekovitog bilja, kupovinom kombajna za branje lekovitog bilja, koji će služiti svim kooperantima zadruge za lakšu i bržu preradu. Objekat stare seoske zadruge u pravim je rukama, kaže naš domaćin. Skladišni prostor u kome su nebriga i vreme ostavili tragove, adaptiranje. Proizvođači su zato u niskom startu, čeka se samo prva berba lekovitog bilja i počinje prerada. Halu smo opremili tako da možemo proizvesti sve. Znači, od sušenje bilja, destilaciju eteričnih ulja, preradu cveta, preradu šipurka, da li je to mleveni šipurak, pasirani šipurak za džemove. Takođe možemo i pakovati čajeve u filter vrećice. I kada je u pitanju plasman proizvoda, nema briga. Oni koji su pak pronašli svoju sreću negde tamo daleko, želeli su da daju svoj doprinos dalekom zavičaju i aktivno su radili na pronalaženju kupaca. I uspeli su u tome. Do sada imamo jedno tržište u Beču, Dr. Temt se zove kompanija, koji su se javili kao naši potencijalni kupci za eterična ulja. Mi smo njima poslali prve uzorke, oni su odradili analize, rekli su da je sve vrhunskog kvaliteta, tako da se nadamo dužoj saradnji sa Dr. Temtom u Austriji. Sledeći naš kupac je firma u Švajcarskoj. I tako gledamo da polako, polako, svake godine kako nam se šire plantaže, tako da širimo i kupce na zapadu. Priča entuzijasta sa istoka zemlje predvođenih našim domaćinom Goranom se ne zaustavlja. Naprotiv, osnaženi dobrim rezultatima nastavljaju da šire plantaže smilja, šipurka i uvode u proizvodnju i lekovito bilje poput mente, vranilove i hajdučke trave. Sa jasnim ciljem, da prirodi vrate ono što joj je oduzeto, a u selima stvore uslove koji će motivisati mlade da ostanu u rodnom kraju, privređuju i pre svega žive zdravo. Već nekoliko decenija jedna užička porodica preko svoje turističke agencije vodi srpske turiste u svet. Sada se ta putanja totalno okrenula, te Janjuševići u svom gazdinstvu na samo 3 km od centra grada ugošćavaju svetske putnike. Za svega nekoliko godina njihovo etno domaćinstvo, Belinu Sokače, postalo je kultno mesto za goste iz Kine, Australije, Rusije, ukratko iz celog sveta. Kada se naša ekipa uputila na trodnevno putešestvije po užičkom kraju, trebalo je najpre naći konačište. Poznati sajt za rezervacije Booking kao prvu opciju sa najvišom ocenom izbacio je etno gazdinstvo Belino Sokače. Međutim, nismo imali sreće da ovde prenoćimo jer su nevelike kapacitete ovog ljupkog smeštaja nadomak centra Užica uveliko okupirali gosti iz Kine. Kad već nismo mogli ovde da se gostimo, rekao smo da bar napravimo reportažu o ovom autentičnom turističkom poduhvatu koji je čak podrazumevao seljenje čitave jedne kuće sa Zlatibora na Mendino brdo, odakle se Užice vidi kao na dlanu.
moji preci su došli negde tamo iz Hercegovine, pa kažu da ličim na Hercegovku. Gore su živeli, a onda došao neki trenutak kad se je trebalo krenuti dalje, trbukom za kruhom, i moji roditelji su sa bakom preneli svoju drvenu kućicu sa Zlatibora iz sela Dobroselica ovde na Mendino brdo. Imalo je tu puno praznih placeva bliže gradu, ali valjda ta želja za brdom, za planinom je bila jača od svega, pa su došli ovde na vrh ovog brda, Mendinog brda, i tu smo se naselili. Ova kuća je stara preko 100 godina. Ja sam rođena u toj kući, pre 62 godine. Rodila sam se tu, otišla, radila i pre 4 godine vratila se tamo dakle sam krenula. Svoje uspomene, tradiciju i veliko srce Radmila i njeni ukućani su pre nekoliko godina rešili da podele sa putnicima, namirnicima iz čitavog sveta, a etno domaćinstvo je dobilo ime po majci naše domaćice, baka Beli, držećoj starici koja uveliko gazi kroz devetu deceniju. Pre 4 godine krenuli smo sa ovim poslom i ja to smatram kao krunu svog turističkog delovanja. Ja sam od malih nogu uvek želela da budem u turizmu. Samim tim opredelila sam se da učim srednju turističku školu, pa onda da završim fakultet za turizam u Beogradu pre mnogo, mnogo godina, pre 40 godina. I radeći godinama među tim svetom koji putuje i koji dovodi turiste u ovu zemlju, odlučila sam da ja budem neko ko će u svom domu ugostiti ljude sa čitavog meridijana. Iako Belino sokače ne prima goste od novembra do aprila, ostalim mesecima sve je rezervisano unapred. Za 4 godine kroz ovo dvorište prošle na stotine ljudi iz čitavog sveta, a Radmila još po imenu pamti prve goste Belinog sokačeta, koji su na Mendino brdo dolutali sa drugog kraja sveta, čak iz Australije. Sada stižu i iz Japana, Belorusije, sa Kube, a u poslednje vreme najviše je Kineza. Kaže da su sada turisti sve zahtevniji, traže dlaku u jajetu, sve im nešto smeta, ovde im ne smeta ništa. Ali ovde izgleda dolaze oni koji znaju gde idu, oni su dobro informisani gde idu, pa zaista ne libe se i da skupljaju seno, i da skupljaju šljive, i da beru kupine, i da pomognu. Ja sam sa kineskinjama spremala večeru. Jedno večer smo spremali našu tradicionalnu večeru, a drugo večer su oni meni pokazali njihove specijalitete koje oni spremaju za kinesku novu godinu. Tako da ja sad znam da spremam kinesku hranu. Ali naravno, njima neću ponuditi kinesku hranu, zato što mi smo ponosni na našu kuhinju i uvek ćemo nuditi našu. I kad pitam nekad da li imate neke posebne zahteve, kaže ne, samo onako kako vi radite, tako nam spremajte. Janjuševići kažu da im je uz gostoljubivost najjači tržišni adut nadaleko čuveni doručak u Belinom sokačetu. Upućivali su me kako to treba da radim, da treba da imam normative, da ne znam koliko grama treba da bude po nekom proizvodu. Ja sam rekla, kod mene normativa neće biti. Jer normativ može da bude tamo gde su škrti ljudi i gde stavljaju malo hrane. Onda tu treba stvarno staviti normativ da ljudi ne odu gladni. Ali kod mene sigurno neće otići gladni, jer ja stavljam i domaće pite na razne načine. Znači, ako je neko 4-5 dana, svaki dan će dobiti pitu sa drugim nadevom. Naravno, uvek ručno razvučenu, domaće kiselo mleko, dobit će domaće bureke, uštipke, prženice, kačamak. I ja tu sad kod Jamie Oliver dodajem koješta, pa kad me pitaju za recept, ja i ne znam uvek šta sam stavila, ali uvek ispadne dobro. Iz mora dobre ponude etnoturizma u Zlatiborskom kraju, Janjuševića izdvaja i to što su već decenijama turistički radnici, te svojim gostima mogu da pruže usluge kakve je na drugim mestima nemoguće dobiti. Mi naše goste vodimo okolo. To nisu samo prazno smeštaj i hrana, krevet i sto da jedu, ne. Ako ostaju više dana, onda obezbeđujemo mi ulazak. Kinezima smo obezbedili, ne mogu bez viza. Mi obezbedimo im prolaz da mogu da odu za Crnu Goru. Mi njima obezbeđujemo karte za voz. Obezbeđujemo im vožnju na Uvcu, jer to treba rezervisati danima unapred. Oni to ne znaju, oni dođu nepripremljeni. Oni su zahvalni zbog toga. Kada se sve sabere i oduzme, recept za uspeh koji se primenjuje u Belinom sokačetu je krajnje jednostavan. Nije ovo, ja mislim, ni najbolji smeštaj,
ni na najboljem mestu smeštaj, ni najluksuzniji. Ali ja kažem, ono što fali sada u turizmu, nedostaje osmeh, nedostaje lepa reč, nedostaje kad vi dočekate, ali da vide da otvorenog srca dočekate. Da je zaista tako, uverili smo se i sami. Na kraju našeg druženja, koje je trajalo svega nekoliko sati, izljubi smo se koro odrođeni uz obećanje da ovaj prvi susret sigurno neće biti ni poslednji. Baš ta srdačnost i gostoljublje je onaj magični prah koji svakog gosta ponovo vrati u Belinu Sokače. I to bi bilo sve za ovo novogodišnje izdanje emisije Farma. Ukoliko ste nešto propustili ili pak želite da se podsjetite nekih reportaža, na raspolaganju su vam naš sajt, YouTube kanal, Facebook stranica i Instagram profil. Do narednog viđenja želimo vam sve najbolje!